Stiglo je proleće, rasvetalo voće, pčele krenule napolje. Branislav Bežanović, naš sagovornik, kako je situacija sada sa pčelarstvom, šta se dešava? Proleće je stiglo, ali varljivo. Dosta je hladno, noći su hladne, razvoj pčela je usporen, znatno je usporen. Imamo problema i sa uljanom repicom, koja nam je uvek velika nada za dobar razvoj pčela. Koliko sam obavešten, uljana repica je negdje na nivou oktobra meseca, kraj oktobra, novembra meseca. Tako da, koji smo imali razvoj od 15. aprila, a to je evo za par dana, neće uopšte biti moguće da se ide na uljanu repici. Nas čeka bagrem u Srbiji, već tamo, nadam se, 5., 6., 10. maja najkasnije i morat ćemo tamo da idemo. Šta se dešava još? Pčelari puno rade sada i oni su vredni kao i pčele. Sređuju društva, pojačavaju, pripremaju društva za glavnu pašu, a to je bagremova paša. Ima nešto i uginuća, koliko mi je poznato, u Inđiji negde smo saopštili na zadnjem sastanku koji je održan 31. marta, oko 10 do 12% uginuća, što je u okvirima dozvoljenog i normalnog, tako da mogu da konstatujem da su pčelari Inđije ovog puta bili vredni, a to je jesenja priprema za zimu, bila je dosta dobra i uspešno su prezimili zimu. Imamo nekoliko pčelara koji nemaju ama ni jedno uginuće, što je zahvalno i dobro. Znači, kako kasni godina kada je reč o setvenim radovima, tako se to odražava i kod nas u pčelarstvu. Svakako, svi mi smo grana poljoprivrede, razume se. E sada ono što je zanimljivo, vi kada je reč o vašem radu i posvećenosti pčelarstvu, krenuli ste korak dalje, želite da se razvijate, uzeli ste i konkurisali, dobili jedan povoljan kredit da bi dalje razvili svoju pčelarsku proizvodnju. Pa na konkurs Ministarstva za poljoprivredu, koji je bio tamo negde u februaru mesecu, ja sam konkurisao i jedini sam iz Inđije, Inđijske opštine, koji je konkurisao za kredit koji je veoma povoljan. I kad sam tamo išao da potpišem taj ugovor, bilo nas je 17 pčelara iz cele Vojvodine. Hoću da napomenem da ovo daje samo Vojvodina, Srbija ne daje takve kredite. Kredit je povoljan, 2 godine grace period, kamata je 1,9 na godišnjem nivou.